действительно не то, то, что человек сам себе представляет. Я сам ваш истражитель Горан Стоичевич. Я сам ваш детектив Роман Подгурши. Dok smo bili u Beču, nakon briefinga sa kumom jednog čoveka koji je u zatvoru, prišla mi je devojka i zamolila me za pomoć. Sad je dobar ton. Se da dobro čuje? Da, podesili smo sve tako da je okej. Aha. Ćao. Ćao, jeste vi Goran iz Balkanskih prevara? Yes, jesam, jesam. Ja sam Suzana, ili imate par minuta, molim vas? Ajde sedi, Suzana. Ajde sedi. Kako si mi našla? Prijateljica što radi u kafiću, rekla mi je da ste ovde i treba mi... Aha. Pa je, znaš šta, ja čekam zaista na briefing da dođe neko, ako budu došli moram da te prekinem pa da nastavimo posle razgovor. Baš mi treba vaša pomoć. Reci dušo, šta je problem? Prijateljica što živi iznad kafića rekla mi je da ste ovde i treba mi... Baš mi je potrebna vaša pomoć. Znam, ali stvarno, dušo, nemam vremena. Došli smo zaista zbog dva dri slučaja koja treba ekipa da ostane, da radi. Nemojte mi to pričati, molim vas. Kako stvarno? Molim vas, znači, stvarno mi je potrebna. Potrebna mi je vaša pomoć. Dobro, ajde, ajde mi ispričaj, ali molim te ukratko, nemam vremena stvarno. Ajde. Ništa, ljudi, ajde spremite kamere, namestite se da odradimo briefing. Polako, polako, evo, ispričat ćeš mi. Ajde. Ispričat ćeš mi o čemu se radi, ajde. Suzana J.R., 26 godina, rodom iz Prijedora, na privremenom radu u Beču. Obratila nam se za pomoć jer je njen dečko i njegova sestra zlostavljaju. Ništa, Suzana, evo, kamere su tu spremne, znaš princip emisije. Reci mi, ajde krenemo, koji je problem u stvari što si me ovako našla u kafiću? Znate, ovako da krenem iz početka. Iz Bosne sam, udata sam, imam dvoje zlatne djece. Dobro. Rastavljena sam od muža. Dobro. Upoznala sam jednog zgodnog, prelepog dečka. Kako se zove dečko? Davor. Davor. Dobro. On živi ovde u Beču. S kime živi? Sa sestrom. A ti gde živiš? Ja sada živim kod njih. Znate kako je to bilo. Upoznala sam ga. On je sušta suprotnost od moga muža, ali zaljubila sam se kao neka klinka. Rekao mi je da dođem ovde kod njega u Beč. Kako ste se upoznali? Dole smo se upoznali. Prijatelj moje prijateljice. I nastavili ste da kontaktirate, pretpostavljam? Da, da, naravno, da. Dobro, i on je tebe pozvao da dođeš? Pa, pozvao, čak i naterao, nisam želela da ostavim decu. Ali, znate ljubav kakva je. Čekaj, ostavila si dvoje dece da bi došla kod njega? Ostavila sam dvoje dece da bi došla kod njega. Na početku je bilo sve divno, mnogo dobar, dečko, savršen. Ali ima jako zlu sestru. Sestru koja mnogo utiče na njega. Eto, juče kad sam mu rekla da sam trudna sa njim, ona me je napala. Rekla kako on ima verenicu, kako... Ne znam, da skupim svoje stvari, da izađem iz stana. U početku i ona bila dobra, ali i posle pokazala svoje pravo lice. Čekaj, hoćeš da mi kažeš da te udarila trudno? Jeste. Kada? Juče. Juče kada sam mi rekla da sam trudna. Kažem vam, napala me je, uhvatila me za gušu. Rekla mi je da skupim svoje stvari, da izađem iz stana. Ja ovde nemam nikoga, nikog ne poznajem, svi su mi strani. Ne znam, ne znam šta ću. Imaš pasoš? Naravno, da. Aha. Suzana, znači ti nisi znala za tu verenicu njegovu, koliko ja shvatam? Nisam znala. Nije ti niko rekao to? Sad ti je rekla... Njegova sestra. Da, hteo je da me oženi, ali ona mu ne da. Ima mnogo... Mnogo utiče na njega. Dobro. Čudno. Juče je ostao njen nalog otvoren na Facebooku. Čitala sam poruke, pisala je prijateljici iz Linca. Zove nju da dođe ovamo.
u smislu kao dođi da budete vas tri sve sa njim. Ja ne znam šta ću da radim. Misliš da je to ta devojka, šta? Nemam para, stvari su mi kod njih. To je definitivno neka treća devojka. Ja želim da proverim, da vidim da li me on zaista vara. Možda je to samo njena priča da nas razdvoji. Samo što bi proveravala? Koji si mesec? Treći. Treći. Dobro. Ja hoću da vi njega pratite, da vidim da li zaista ima zaručnicu, da li me vara. Znate, on mi je obećao da će me oženiti, da mi sredi papire. Dete mi je napravio. Njegova sestra mnogo utiče na njega, mafijašica. Kako misliš mafijašica? Ne razumem. Ma ona je dilovala drogom, eto, ne može ni granicu da prođe. Dobro, ti si čula te neke priče, verovatno, po Beču. Istinite priče. Raspitala sam se o njoj. Moji su u familiji svi policajci, tako da je to sigurna informacija. Aha. Istinita. Aha. Dobro, ako je tako, s obzirom da si trudna. Eto, ona je takva, pitajte u Prijedoru ima li ko šta loše reći o meni. Pa dobro, vidim da jesi ti baš iz Prijedora, zato što čujem da malo pričaš ekavicu, malo ijekavicu. Majka mi je iz Srbije. Aha. Otac iz Prijedora. Dobro, okej, nije problem. Maltretiraju me, teraju me da radim svakakve poslove. Da sam znala da će me tako nešto snaći, ne bi ni kretala iz Bosne. Znaš šta, Suzana, ja jedino što mogu da ti pomognem, da ti dam pare, kažem ti za kartu, i da se vratiš za Bosnu. Da li biste mogli da idete sa mnom, da uzmem stvari? Gde su ti stvari? Kod Davora u stanu. Dobro, ništa, ajde, sačekat ću sada Romana, pa idemo da, ovde u blizini desetog, gde stanuješ? U 12. 12? Blizu. Ništa, ajde, spremi se, ljudi, spremajte se, jedan ide snimatelj sa mnom. Idemo da odvezemo. Jo, hvala vam, Gorane, hvala vam puno. Okej, dobro. Hvala vam puno, ne znam kako ću vam sadužiti, hvala vam. Dobro, okej. Spremi se pa idemo, ajde. Pošto mi je bilo žao ove devojke, odlučio sam da joj pomognem koliko mogu. Roman podguši i ja smo se odvezli do stana, ali smo prethodno popričali sa njom u kolima. Romana se zove, jel? Da. Aha, Ona je mafijašica, sad. Dobro. A gde stanuješ, ko si kod njih? Koja je tu ulica ovaj? 12. bicirku. 12. Da. Treći ću vam ja. A kako je to ona mafijašica? Lepo. Rekla sam vam i na poternici je. Ne sme granicu da pređe. Čak ima i pištolj u stanu. I pištolj ima u stanu? Možete misliti kako sam se osjećala kad su mi stavili na čelo. Strašno. Stavili su ti pištolj na čelo? Strašne traume. Da ona ima veliki uticaj na njega. On je jako dobar i s tim što je dobar, lako vera. Ima mnogo veliki uticaj na njega, čak je počeo da se drogira za njega. Šta, on se drogira, stvarno? Da, stvarno. Ništa, ajde, kaži nam, kako si rekla da je ulica? Kopštrase. Kopštrase, dobro. Koji je broj? Zatim.
me strah da idem u ovoj sad po stvari. Bojim se. Suzana, je li to ta zgrada? Da, sve sam izgubljena. To je taj broj? Da. Dobro. Zar nećeš da izađeš? Nećete da izlazite sa mnom. Pa ne, ne možemo, Suzana, da izađemo sa tobom. Mislim, ajde, ima stvarno nekih obaveza, Romana i ja imamo druge stvarno zadatke i druge slučajeve, zaista, koje radimo. Mislim, malte ne spam od kad sam došao u večer. Ništa, hvala vam. Vaš, čao. Izvinite, hvala. Ništa, čao. Ćao. Ćao. Sačekat ćemo mi ovaj dok ti ne uđeš. Znaš? Hvala. Pa ćemo biti u kontaktu. Ona kao da ne zna dalje ova zgrada njena. To izgleda tako. Šta je sad nije jasno? A? Šta je sad? Suzana, šta je sad problem? Ne znam šta mi se dešava, jer kao prvi put da vidim ovu zgradu, prvi put, ne znam. Osjećam se jako čudno, ne znam šta se dešava. Kako ne znaš šta se dešava? I ovaj interfon kao prvi put da vidim, ne znam. A koji je sprat, kažem, jer vidiš odavde ovaj koji je sprat? A? Ne znam. A to će da pogledaš odavde, možda vidiš možda. Šta sad tu nije jasno? Je bila ovde bipa, je bila neka prodavnica, sećaš po tome? Ako si rekla znaš koji adres i koji broj? Ne znam, ne sećam se. Suzana, ja stvarno ne mogu da te ostavim ovde, mislim da ti ne znaš, mislim, ja moram da ti pomognem zašto sam izašao. Ništa, ajde ovaj da pozovemo tvojom komšiju, pa ovaj valjda će te pustiti unutra. Hajde. Znaš li broj od njega? Znam. Pa ajde, okreni ga časkom. Evo zovem. I uključi speakerfon. To ne javlja se. Ja sam vam lepo rekla da izdrogiram, verovatno pa zaspam. Vidite da vam pričam. Pa dobro, jeste, pravo se čekaj. Halo? Halo? E, Davore, gde si? Tu sam ja, reći. Pa što mi se ne javljaš toliko? Spavao sam, sad ću ti otvoriti vrat. Hajde. Bilo nam je zaista malo čudno sve ovo. Kako je moguće da neko ne prepozne zgradu u kojoj je proveo toliko vremena? Možda su je držali zatvorenu stanu. Ne znam. Ali ona se svakako ne ponaša baš normalno. Ko zna šta je sve preživela jadnica? O, Bože, Bože, Romane! Davor D., 30 godina, radi na bauštelu, to jest gradilištu, osumnjičen da vara i maltretira svoju devojku Suzanu. Milana M., 25 godina, na privremenom radu u Beču, osumnjičena da maltretira devojku svoga brata od tetke Suzanu.
Narednog dana osjećao sam grižu savesti što sam uopšte pustio Suzanu JR da se vrati u stan. Trebalo je da je zaštitimo i smestim u hotel. Međutim, ona se javila oko podne i rekla da su brat i sestra na poslu i da slobodno možemo da postavimo špijunske kamere. Zato sam odmah stupio u kontakt preko Skype-a sa Milošem iz Spajteka da vidim šta je najbolja varijanta u ovom slučaju. Reci mi koje sobe pratite da bi znali koje kamere da postavimo. Pa je, znaš šta, stavit ćemo dnevni boravak. Dnevni boravak da stavimo i spavaću sobu, ono, klasično. Hoćete da pratite kuhinju? Hoćete da pratite kuhinju? Šta bi mogli to dopreme da postavimo? Pa vidi ovako, ako radimo praćenje spavaće sobe, tu ćemo imati varijantu alarmnog sata. Opet je najbolja varijanta da idemo preko budilnika, kamera u budilniku sa detekcijom pokreta. Za kuhinju ti je najbolja varijanta, pazi, u kuhinju šta god da staviš, tamo je sumnjivo. Za kuhinju ti je najbolje kamera u adapteru, znači kamera u punjaču, koja će non stop stojati, znači u utikaču i bukvalno snimati audio video zapis 24 sata. Malo će ti biti komplikovanije možda kad budeš gledao snimak, ali nema veze. Mislim, ima detekciju pokreta, tako da će praviti efektno snimak samo kada neko bude ušao u kuhinju. Ali neće biti sumnjivo, to je najbitnije. Pošto nas je on već opremio različitom špijunskom opremom, odlučili smo da je najbolje da upotrebimo digitalni sat sa kamerom. Roman je postavio sat na neupadljivo mesto i akcija je krenula. Tako je. Ništa, Miloše, odjavljujem se i čujemo se. Važi, stojim ti na raspolaganju, javi se. Čim bude za tebalo nešto. Važi, pozdrav, čao. Prvi dan praćenja. Dobro jutro, ljude. Ćao, Boris. Spala? Jes, ti? Miloše, radiš na to? Treba bi. Jutro je. Vidimo Davora kako Suzani donosi kafu u krevet. Vidi se da je to jedan fin dečko. Lepo vaspitan i dobar. Ali verovatno po sestrinim uticajem. Možda mu je žao što je htela da je izbaci iz stana. Ljubavi, kasno. Moram da idem. Suzana se ne odvaja od telefona, kao i one večeri. A evo i sestre. Baš da vidimo tu mafijašicu. Ništa. Ćova. Davorova. Našla ti posao u jednom kafiću. Hoćeš da radiš? Ne mogu ja da radim u kafiću, ja sam trudna. To vrlo dobro znaš, zagušeno, zadimljeno. Kako te vezi ima što ti trudno, ti možeš stresno da radiš? Kako te vezi ima, ovdje možeš da se radi, ako si trudna? Ne mogu da radim zbog deteta. Dete nema ništa s tim. Stresno je, jel razumeš ti to? Da. Stresno je, zakušeno. Razumemo, potpuno si, da. Ja, ona s tom kredita, bro. Dosta ja više kupovala taj kredit, majke ti. Radi pa zaradi, pa kupuj sama. Neću više da te izdržavam ovde. Kako možeš tako da mi pričaš? Ja sam trudna, nosim dete tvom bratu. Bratancu tako govoriš, ja više nemam reči. Pa, lepo joj je rekla. Suzana je očigledno veoma lenja devojka koja traži izgovor da ne bi morala da radi. Moja rediteljka je radila do kraja 9. meseca. Nemam šta više da ti pričam, znači da pokupiš svoje stvari i da ideš odavde. Znači više neću da ti izdržavam, da ti kupujem cigare i hranu. Radi! Dosta mi više svega, alo! Ti si zla veštica jedna. Znaš ti ako zlo činiš da će ti se zlo vratiti. Ja sam dobar čovek. U mene djede bio hođa. Hođa, ne interesuje me više. U redu je mafijašica jedna. Ja mafijašica? Šta ti pričaš, alo bre? Kupujem ti ovdje kredit i dopustiš se sad u nekim švalerima? Si ti prsla, alo bre? Debilo glupi! Nemoj da se dereš. Lako pričaj sa mnom. Baš neću. Vrlo dobro znaš da sam trudna, ne mogu da podnosim stresove. Šta me boli
Si ti trudna, bre, više. Bratanci ću si rođiti. Dovde si mi se popela, alo, kupujem ti ovdje kredit, znači, ovdje imaš i hranu i piće i sve, ti me još jebaš ovdje. Nemoj mi tako pričati. Nemoj. Možda i blizance nosim. Rodit ću dva divna deteta, jedno kao mjesec, drugo kao sunce lijepo. Ne zanima me da skupiš svoje stvari i da odeš iz ovog stana. To da ti bude jasno. Neću više da te ovdje izdržavam. Debelko glupa. Kako možeš biti tako zla? Takva žena kao i ti ne zasluži da imaju decu, da Bog da ko imala decu, da ti da ovako rade isto. Šta se babavim? Nemoj da sliniš tu, znači ti imaš reći što ti glavu nisam otkinula sada. Ma tere se bre u p***u materinu, bukaču jednu. Nije u redu što je udarila trudnu ženu, ali ni ova nije trebalo da je provocira i proklinje na tako ružan način. Ne znam šta da kažem. Te večeri detektiv je pratio Davora koji se našao sa nekom devojkom u gradu. Verovatno je to njegova verenica o kojoj je Suzana govorila. Evo ulaze u kafe Alex u Gudrun Strase u 10. becirku. Naš detektiv je potom ušao za njima. Vidi se da su jako zaljubljeni, ali mi nije jasno zašto je on onda sa Suzanom i zašto je njoj napravio dete, a sada izbacio iz stana. Kako neko može da bude toliko okrutan i nemilosrdan? Kasnije te noći, Davor se vrati u stan. Pogledajte šta se potom desilo. Žena, draga, spava mi se ovam, pusti me kraj. Davore. Šta je? Šta ti? Nije me ništa šta će mi biti, spava mi se u lancu. Pa to možeš lepo da kažeš, ne moraš tako. Rekao sam, u lancu. I? Šta ti je? Šta plačeš ti, Maja? Sarvala ti? Zato što si mi upropastio život. Ja sam upropašćena devojka. Ko je tebe vola upropastio? Sam ti fino rekao. Fino. Šta si mi rekao? I fino sam ti rekao. Ima šta? Curu, ovo je bio seks za jednu noć. Ne znaš šta hoćeš od mene više. Kad hoću si da mi to ženim. Rekao? Kad? Sjediš na ušima, šta je kad to? Si mi to rekao? Lagao si me svo vreme. Ko te lagao, majke? Kad me ti ne voliš, mene više života nema. Pa šta braviš tu koji p***ac, jer sam ti fino rekao da je bilo na jednu večer. Za mene više života nema. Ovo nesrećno dete će se roditi bez očevine ljubavi. Dobro, nemoj da mi dramiš tu, fino sam ti rekao da ću da ti platim abortus i da završim više s tim. Šta plačeš ti, šta me nerviraš koji kurac kako koliko sam ti puta rekla neću da abortiram, neću, razumeš? Neću da imam greh od Boga. Želim da rodimo ove blizance. Ove lepotane. Oni su na ovaj svet od meseca i zvezda poslati. Meni se moja pokajna mater javila u snu. I rekla da će biti zlatni sinovi. Oni su f***a mater, da ti i tvoja pokajna. Nećeš! A gdje će? Udao mi je. Dobio sve hvala. Suzana malo preteruje i preuveličava svoje stanje.
Njen fetus ima tek samo srčanu radnju i ne čuje i ne osjeća baš ništa. Ona pokušava da izazove kod njega neko sećanje sažaljenja, ali kao što vidimo, on nju ne voli. To je jasno. Kome li sad piše poruke u sred noći? Trajiš to, brajde, malo se sredi to malo, pogledaš te ovdje haos, samo lečaraš ovdje. Ja sam trudna, ja ne mogu da sređujem, da radim za vama. A šta ako si trudna, evo ti test, uradi ga. Ne treba meni tvoj test, ja sam dvoje dece izrodila. Ja osjećam da sam trudna, osjećam da plače, da je živo unutra, da ga maltretirate. Evo ti test, uradi to, marš, uhvatilo. Ti mater debilo, ti jasno, kretenko glupa! Ti materina! Se moram ja da sređujem. Mi ti sve. Milana očigledno ne podnosi Suzanu i ne veruje joj. A kakvi su rezultati testa i da li ćemo uspjeti da pomognemo